Klub je relativno svež, da kažemo. Ja mislim da postojimo nekih 10 godina. Manje više ne mogu se tačno da vam kažem. Pecanjem se bavimo svoje 4. godine. A što se sportskog ribolova tiče, počeo sam 2004. I šta je za sada ono najzanimljivije kada je tvoja karijera u pitanju? Pa sada trenutno smo prešli u jaču konkurenciju, imamo sa seniorima i tu je malo ozbiljniji igrači, kako se zove, i tu treba malo više borbe i ono, ali ove godine sam prešao u seniore i rezultati su dosta klimavi, ali potrudit ćemo sa sljedeće godine da to bude barem malo bolje. Dobro, ove godine je bila dosta jaka konkurencija, mi smo to ispratili, doduše to sad nastavka izgleda neće ni biti. Vi ste zajedno svi pecali ili si ti imao negde posebno ovo? Znam da je bilo juniora i u Novom Sadu na sve. Ja nisam bio junior, ja sam prešao, imam 26 godina, to je do 25 godina. Znači to je, jel da? Da, prešao sam ovamo sa ovim matorima, što se kaže. Staza je bila nova za mene. To je ona sa svetskog prvenstva, jel da? Svetsko prvenstvo je bilo, ja mislim, na Keju. Ne, bilo je i tu gde si pecao sad, 100%, to je sektor gde je. Nisam, okej, izvinjam se. Za mene, kažem, nova staza. Deverika je tražila da ih se plasira mamac iz određenog ugla u određeno vreme. Nisam mogao da se snađem s tom deverikom. Pecao sam cverglana, usput ako uleti neka deverika, to mi je bio bonus. Zvanično sam bio, stvarno mogu setim, ali mislim da sam bio negde 15. 16. tako nešto. Sad ne mogu tačno se setim, ali za prvi put u ozbiljnoj konkurenciji sa velikim i jakim imenima ribolova sam zadovoljan. Kaži mi, koga si imao u komšiluku od tih naših reprezentativaca? U pojedinačnom imao sam, ovako, mislim da je Vesa bio. I prvi dan Vesa, Mrkušić. Ili, ne mogu sjetiti, znam da mi je bio Vesa, Nemanja mi je bio. Kad smo pecali ovamo u B sektoru. Vlada je bio isto, Mrkušić. Ne mogu još da se setim tačno ko je bio, ali znam da je bilo baš ozbiljna konkurencija i baš je bilo teško pecanje na ovom kanalu. Kako spajaš školu sa ribolovom? Pa, snalazim se, ali uspevam da nađem balans neki i održavam sve u redu. Odličan sam đak, tako da. Pre 10 godina, kažeš, počeo si. Znači, imao si tada 6 godina. Pa, otprilike. Mislim, tad sam počeo da se bavim, ali malo ozbiljnije, sa 11 godina sam prvi put išao na takmičenje, neko veće. To sam bio na prvenstvu Srbije i tad sam bio drugi u Srbiji. A najveći uspeh mi je prvak Srbije i odlazak na svetsko prvenstvo u Italiji 2018. godine. Kako je tamo bilo? Pa bilo je, super su utisci, stvarno. Baš mi je bilo neko novo iskustvo i baš sam se dobro proveo. Iako rezultat nije bio tako spektakularan. U Italiji? Koja je voda? Šta ste pecali tamo? Pa tamo je bio kanal neki i tamo se je obično pecala babuška i šaran. To je bilo najviše i malo deverike, ali otprilike je babuška bila glavna riba tamo. Jel su vaši štapovi nešto kraći i drugačiji u odnosu na štapove ove profesionalne štekove? Pa ja sam na štek pecao isto. Ja sam na to pecao na 11,5 metra se pecao. Unazad kad vratiš ove vreme to u juniorskoj kadetskoj konkurenciji, kako si tu imao rezultate, uspehe? Pa ovako, ispecao sam svetsko prvenstvo u Francuskoj, svetsko prvenstvo u Holandiji, prisustvovao sam svetskom prvenstvu u Sloveniji i svetskom prvenstvu u Smederevu. Tu sam bio kao pratnja i pomagao drugarima i to. U Holandiji je bilo katastrofalno. Znači, katastrofalno je bilo, pecao sam samo drugi dan i bio sam, ja mislim, tu negdje pri dnu, imao sam jednog bandara, baš loše. Dok u Francuskoj sam bio peti u sektoru, bio bi bolji, imao sam odlično mesto, bio sam otvarač sektora.
ali je bila neka oluja i zbog te jake oluje bio je prekid gde mi se izgubila sva ta krupna deverika. Ja sam u 7 ribe imao 5 kila, mislim, ribe. Izgubila se sva ta deverika, ušao je cipol, ja se sa time nisam snalazio i nisam mogao baš da uspem, ali peto mesto, to mi je, mislim, bilo prvi odlazak na svetsko prvenstvo i tu sam bio peti. A to je dosta zanimljivo, ja stvarno to nisam znao, da se takmičenje prekida i da se nastavlja kao... Da, ukoliko je loše vreme, da. Prekida se, to je bila možda najjača oluja koju sam ja vidio u životu. Znači, mi smo bili tu relativno blizu mora, znači kad je krenulo, to su letele kofe, štekovi, ko nije zaštitio lepo opremu, dosta je bio oštećen. A onda se ponovo da vreme malo za hranjenje kad se nastavlja ili kako ide dalje? Mislim da nema, ima ulazak u boks, priprema i posle je start. I vi nastavljate normalno pecim, dohranjujete i tako. Koliko ti možeš da se posvetiš sportu? Pretpostavljam da, s obzirom na jedine obaveze, su ti praktična škola, jel? Sad, koliko ti uspevaš u toku nedelje treninga da odradiš? Pa, obično pokušam da treniram bar jedan put nedeljno, ali sad, bog vremena i ovako, već ne uspevam toliko da odlazim na vodu, ali se snalazim nekako. I kad si ovde, gde ideš najčešće? Najčešće na Dunavu treniram. Baš na Dunavu, nikakav ono neki Dunavac? Ne, baš na Dunavu. I kako se tu snalaziš, kako tu pecaš? Isto na štek? Isto na štek, trudi se najviše da vežbam na štek kako bi mi bilo lakše na takmičenju. I šta si tu sve dobio na Dunavu u Kladovu? Kakve si ribe uspeo da izvučeš? Pa, obično hvatam babuške, giborde, deverike ponekad, ali najviše babuške, tako. Danas kad smo snimali, kolegu upecao je sto slobika, ali tebi zaluta nekad? Pa zaluta, da. Zaluta. Pre mesec dana sam uhvatio neku malu mrenicu, pa sam to vratio nazad.